dobrodošli u još jedan video. Ovo je trik zvani predskazanje. Može se to. Ja ću jednu kartu da uzmem kao predskazanje, a ti moraš da nađeš par od te karte, ali ne možeš da vidiš koja je, ali ćeš kasnije. Ti treba da mi pomogneš, može? Može. Sad je na tebi da uzmeš koju god ćeš kartu. Dini bilo koju kartu. Ova. Da. Nijedna druga. Nijedna druga. Imaš još bilo koju da uzmeš od ovih? Neću, hoću tu. Zadnja je moje predskazanje. Dobro. Znači, vidim koliko si dobro uradila. Tvoja i moja su 9. Sine, ja bih rekao da je to veoma dobro. Jeste. Opa! Bravo. Hvala, brate. Snimi ovo. Hvala na gledanju. Ljubav čevra tebra. Uz čašicu čajčića i jogurta i žužu testa. Prijavite se za još magije. Ostavite komentar. Ako sam nešto zaboravio, setite se sami. Hvala, kao i svaki put. Ljubim vas. Doviđenja.